Savet Evrope zatražio je formiranje međunarodnog tribunala koji bi sudio odgovornima za zločine počinjene tokom agresije Rusije na Ukrajinu. Mandat suda bi trebalo da bude istraga i suđenje zbog zločina agresije koji je navodno počinilo političko i vojno rukovodstvo Rusije. Ko istražuje ratne zločine u Ukrajini? Koliki su dometi međunarodne pravde danas u svetu? O tome u temi jutra razgovaram sa pravnikom Milanom Antonijevićem i Marijom Ristić, izvršnom direktorkom BIRN-a, koju pozdravljamo u Berlinu ovog jutra. Hvala vam što govorite za temu jutra novog dana. I evo za početak pitanje za oboje. A Marija, počet ćemo od vas. Međunarodni krivični sud nije nadležan za Rusiju kada je reč o zločinu agresije, jer Rusija nije potpisnica. Ali Rusija više nije ni članica Saveta Evrope. Kakvi bi onda bili stvarni efekti osnivanja suda? Pa, to je vrlo teško da kažemo sada kakvi bi bili efekti. Ono što se sad dešava jeste da se pokušavaju da se nađu načini da se procesuiraju zločini u Ukrajini upravo iz tog razloga koji ste i vi rekli, činjenica da Rusija nije članica Međunarodnog suda, također nije više članica Saveta Evrope i sada se pokušavaju da se nađu načini kako da se ipak određeni ljudi koji su navodno počinili zločine u Ukrajini procesuiraju. Sad, koliko će to biti efektivno, mislim da tek ostaje da vidimo u budućnosti uopšte da li će to biti moguće. Ono što znamo jeste, i pričat ćemo o tome, jeste da je ukrajinsko tužilaštvo počelo neke ove procesuiranja. Također imamo Međunarodni sud koji je krenuo u neka istraživanja. Također, međutim, mi još uvek nemamo optužnice, iako je, da tako kažem, već četvrti mesec rata u Ukrajini. Milane, šta vi mislite, da li će biti moguće da se odgovorni za zločine počinjene u Ukrajini procesuiraju, privedu pravdi? Kada čitate ovo saopštenje koje je izdato nakon izveštaja Saveta Evrope, jasno vam je da se oni odnose i na zločine same agresije, a i na ratne zločine i zločine protiv čovečnosti. Ovdje sada treba zaista gledati možda i činjenicu da u trenutku od počinjenja agresije 24. februara Rusija jeste bila članica Saveta Evrope. U ovom trenutku postoje te procesne pretpostavke koje mogu ometati. Međutim, međunarodna pravda je nešto što se razvija. To smo vidjeli na prostorima bivše Jugoslavije i što nekako pokušava da istraži zločine i da na terenu sve ono što se prikupi se na kraju nađe pred sudijama. Ja verujem da i ova inicijativa koju je Aleksandar Počuj predstavio, znači na osnovu njegovog izveštaja, da ona može imati dovoljno efekata. A možda je zanimljivo za Srbiju, on je bio na čelu delegacije Saveta Evrope koja je pratila naše izbore, a potom kako je završio taj posao, tako je prešao na izradu ovog dokumenta koji Savet Evrope iz Saveta Evrope izlazi i obraća se članicama, zahteva da podrže formiranje ad hoc suda i da u nadležnosti po običajnom pravu, kakva je definicija agresije, da se kasnije ide i u procesuiranje. Istražni organi očigledno rade na terenu, Međunarodni krivični sud je također pre nekih možda mjesec dana ili malo manje se obraćao i negde najavljivao istražne radnje. Verujem da sve članice i Saveta Evrope i Ujedinjenih nacija mogu doprineti, pa tako čini mi se i Srbija u istražnim organima, znači mogu i naši stručnjaci ići, pomagati međunarodnim snagama koje će istraživati zločine. Ima ovdje zaista jako mnogo ljudi koji imaju iskustva sa takvim istragama i u tome i treba tražiti ključ. Znači, to će biti odluka ogromnog broja zemalja kako bi međunarodna pravda bila zadovoljena. Pred Međunarodnim krivičnim sudom vi ste imali također tu odluku koju sam pomenuo, ali ona je bila, nije bila konsenzusom doneta. Doneta je sa, čini mi se da je bila većina 13-2. Sudije iz Kine i iz Rusije bile su protiv tog saopštenja koje je u tom trenutku izdato nakon sednice suda. Savet Evrope poziva na odgovornost, evo citiraću, počinioci zločina agresije, odnosno pripadnike političkog i vojnog vrha Rusije odgovorne za pokretanje rata u Ukrajini. Međutim, Rusija također tvrdi da je ukrajinska strana činila genocid nad stanovništvom Donbasa. Da li neko istražuje i te dokaze i da li bi možda ovaj sud mogao da se bavi i tim?
Verujem da bi, mislim, i uvek, naravno, u svakom sukobu morate uključiti sve činjenice i one koje su prethodile. Pogledajte kako je izgledalo suđenje pred Haškim tribunalom. To je zaista bilo izvođeno ogroman broj dokaza koji ukazuju na genezu samih sukoba, onoga što je prethodilo, ne sami ratni zločini koji su bili predmet pojedinih suđenja, ako govorite o Ratku Mladiću, Karadžiću ili Haradinaju ili bilo kome ko se našao pred ovim sudom. I verujem da će se na taj način pristupati i ovome. Vi ne možete, naravno, zanemariti sve ono što se dešavalo pre. To mora biti uzeto u obzir. Možda će biti i postupaka zbog nekih od tih stvari koje su prethodile, ali vidjet ćemo kakav će biti mandat suda, to je ad hoc suda, ako on bude formiran. Tada će se tačno znati na koje će se zločine odnositi, ali ukoliko mene pitate, ja bih zaista volio da to bude sveobuhvatan sud koji bi celokupan sukob na teritoriji Ukrajine analizirao, naročito od trenutka kada je Rusija započela agresiju, jer to je ipak napad na suverenu zemlju. I tu nema dvojbe o tome da je sam početak agresije je nešto što vredi da se nađe pred Međunarodnim sudom. I ne treba zaboraviti da je nakon užasnih zločina u Buči koji su se desili, znači koji su i dokumentovani, da je sam ruski vrh ovu jedinicu odlikovao, što nekako pokazuje da konvalidiraju, to je da sve ono što se dešavalo na terenu, a sigurno imaju informacije, znači nisu to informacije koje ima samo jedna strana, već i obe strane, da nakon toga vi pokušavate da odlikujete, to jest odlikujete jedinicu, mislim da je to nekako zaista za pravdu i naročito za te žrtve i te kako loša poruka. Kao što ste rekli, ruski vojnici su okrivljeni za užasne zločine u Buči, za silovanje, pokubljenje stanovništva tamo. Na čemu može da se zasniva sve optužnice za ratne zločine? Pa svi, veliki je dijapazon zaista zločina koji se ovde mogu staviti na teret. I ratni zločini, zločini protiv čovečnosti, ta paleta je i tekako široka. Možete naravno i za ubistva civila, također neke akcije koje su bile neopravdane, naročito silovanja i svi ti mehanizmi koji stvaraju ogroman broj žrtava i ljudi koji imaju traume. Mislim da je to i progon stanovništva, sve ono što je nekako za ovih 20 ili više godina, dosta smo govorili i u ovom studiju o tome šta se dešava na prostorima bivše Jugoslavije. Verujem da većina tih stvari zaista može ponovo da se čuje iz sudnice kada ovo suđenje otpočne, kada se nađe taj pravni mehanizam kako bi se moglo suđenje voditi i nadam se i ta međunarodna pravda koja nam je svima potrebna u svakom trenutku kako ovakav sukob ne bismo videli na nekoj drugoj strani ubrzo. Idemo ponovo do Marije Risić, do Berlina. Marija, kakav je vaš utisak? Da li se strateški ovo pitanje izmeštaje iz Ujedinjenih nacija s obzirom na to da Rusija ima veto i da tako nešto nikada ne bi moglo da prođe Savet bezbednosti? Pa naravno, mislim da je definitivno odluka da se na bilo koji način pokušavaju da se izbegnu Ujedinjene nacije i mislim da to samo nije razlog i ovaj konflikt, nego i mnogi raniji konflikti, na primjer konflikt u Siriji. Ujedinjene nacije su u većini slučajeva nisu bili mehanizam, odnosno nisu mogli da odgovore na potrebu da se procesuiraju zločini bilo gde su, da tako kažem, jake članice Ujedinjenih nacija navodno počinile zločine. I sada u Rusiji je naravno to, odnosno u Ukrajini je sada to prilično onako jasno i ono što nam je i pokazao ovaj način da se pokušavaju da se nađu drugi mehanizmi jeste da se u stvari mnogo drugačije gleda na to kada se zločini čine na tlu Evrope i jer su onda ti zločini mnogo bliže kući i onda se naravno politički mnogo više radi na tome da se nađu određeni mehanizmi. Ja mislim da je bilo pokušaj i ranije da se određene ruske snage procesuiraju za ono što se desilo u Siriji. Međutim, mi tu dalje nismo odmakli od mehanizma za prikupljanje dokaza koji se osnovao u Ženevi i budući da je taj mehanizam tada samo omogućio da se prikupljaju dokazi, a ne i da se procesuiraju zločini. Mislim da sada pokušavamo da odemo, da tako kažem, jedan korak napred
i da nađemo novi mehanizam koji bi na neki način prenebegao ulogu Ujedinjenih nacija i na neki način takođe isprečio Rusiju da to blokira. Ono što će biti suštinski najveći izazov, bez obzira koji to mehanizam bude, da li ga Rusija blokira ili ne, ukoliko se on osnuje, jeste u stvari kako procesuirati ljude, odnosno uhapsiti potencijalne optužene. Znači, ovde se sada traži, da tako kažem, mnogo veća podrška nego što je to bilo za druge sudove. Traži se da to bude kroz ukrajinsko tužilaštvo, kroz specijalne mehanizme. Međutim, koji god mehanizam da se napravi, ono što će biti najveći izazov jeste kako će se ti ljudi u stvari uhapsiti. Da li će to biti tajne optužnice? Recite, izvinite. Da, upravo to. Dakle, kako, ukoliko kad taj sud bude osnovan, to što ste sada počeli, kako naterati Rusiju, na primjer, da isporuči optužene za ratni zločin tom tribunalu. Dakle, nije u istoj situaciji, nije ista situacija kao kada je Srbija, na primjer, u pitanju. I, dakle, Međunarodni sud u Hagu je imao mehanizme da podstakne Srbiju da isporuči optužene za ratne zločine. Ovoga puta je situacija potpuno drugačija. Kako? Kojim mehanizmima? Apsolutno. Znači, jedno je što bi mi voljeli da se desi, a jedno jeste realnost međunarodne pravde. Znači, rekli smo i prethodno, je i Milan o tome pričao, da Rusija u stvari ne priznaje ni jedan od ovih mehanizama, ne priznaje ni zločine. Milan je pomenuo situaciju u kojoj su oni čak i dodelili, da tako kažem, ove medalje pripadnicima određene jedinice optužene za zločine, tako da ja mislim da je u ovom trenutku apsolutno nerealno očekivati da će Rusija bilo što od toga priznati. Samim tim je i nerealno očekivati da će Rusija sa bilo kim sarađivati u polju izručivanja bilo koga. Ono što je realno da će se desiti jeste da će se određeni ljudi hapsiti ukoliko se nađu na teritorijama drugih država. Šta to znači? Znači da ako države koje potpišu ugovor ili na neki bilo kakav memorandum s ovim sudom, da ga priznaju, onda će oni imati pravo, odnosno mogućnost, da uhapse određene ljude koje ovaj potencijalni sud traži. Mi smo imali u prošlosti takvu situaciju sa Sirijom, ja sam kratko to pomenula, gde su, na primjer, određeni sirijski visoki vojni, uglavnom oficiri, putovali u Evropu ili su se nalazili na teritoriji Evrope u nekom trenutku, da li kao izbeglice ili zbog drugih razloga, i onda su oni bivali hapšeni i izvođeni pred pravdu. Mi smo isto imali takve situacije kada su različiti ljudi iz bivše Jugoslavije putovali u Evropu, pa su se tada hapsili zbog različitih naloga za ratne zločine. Tako da po meni to je najrealnija mogućnost, jeste znači da će se čekati da određeni pripadnici različitih jedinica napuste Rusiju i onda uhapse za ratne zločine. Koliko je to realno da se desi, u ovom trenutku izgleda jako nerealno. Međutim, to je jedini mehanizam koji u ovom trenutku postoji. Sve drugo bi bilo, znači, promjena režima u Rusiji, koja je u ovom trenutku nešto što ne možemo očekivati, i da onda Rusija tada u tom trenutku prihvati da sarađuje sa ovim sudom. I Milan je pomenuo bivšu Jugoslaviju, ja mislim da s te strane je to u tom smislu apsolutno isto. Znači, jedino ukoliko bi se režim u Rusiji promenio, pa onda taj režim prihvatio da sarađuje sa ovim sudom i onda izručivao svoje građane drugim sudovima za ratne zločine. Međutim, u ovom trenutku to je stvarno nešto što više onako izgleda kao bajka, čak i za nas optimiste u međunarodnom pravu. Milane, slažete li se da je stvarno rješenje do tada u tajnim optužnicama? Pa verujem da za početak jeste, naravno, zato što vi govorite o velikom broju ljudi koji sudjeluju u ovim operacijama, tako da same optužnice, dok se prikupljaju dokazi, mislim da je dobro da se koriste ta iskustva koja međunarodni tribunali, ad hoc tribunali imaju u prethodnom periodu, ali zbog javnosti i negde zbog odnosa prema samim zločinima, mislim da je bolje što pre
dati sve detalje iz optužnica kako bi se zaista i javnost negde jasno odredila prema tome. Zato što verujem da niko, ni u Srbiji, ni u bilo kojoj zemlji koji u ovom trenutku vaga da li da stane na jednu ili na drugu stranu, ne može da se solidariše sa ratnim zločinima, sa ogromnim širokim akcijama iz kojih imate ogroman broj žrtava i silovanih žena i izbeglica. To su sve zaista stvari sa kojima svako mora da ima saosećanja i da pronađemo taj deo ljudskosti, da ga vratimo u međunarodno pravo i da ovu agresiju nekako iskoristimo kao poslednju koja bi na ovakav način mogla da se dešava i kao negde znak kako se obračunava sa bilo kojim pojedincem iz bilo koje države koji pokuša da na ovakav način naruši mir. Očigledno uspešno, s obzirom na to koliki je broj i trupa angažovan i koje su razmere ovog sukoba. Najavljuju se sukobi koji mogu preći druge granice, znači Moldavija, pominju se neke zemlje Europske unije. To stvarno govori o potrebi da međunarodno pravo što pre nađe mehanizam. I dobro je što se takođe i ovo saopštenje Saveta Evrope, to jest njihov izveštaj, poziva i na tužioce Međunarodnog krivičnog suda, znači da se u okvirima postojećih institucija, bez obzira da li one jesu ili nisu u potpunosti vezane za mogućnost pokretanja postupka Rusiji, ali da se postojeći mehanizmi i oni koji same strukture, iskustva iskoriste kako bi se ovaj slučaj ojačao i da možda u jednom trenutku samim podizanjem optužnice vi pošaljete jasan signal koji je poslat i ranije na prostorima bivše Jugoslavije, koji se sada šalje takođe i ka Kosovu sa novim sudom koji je formiran za zločine OVK. To su sve situacije u kojima međunarodna pravda sporo pronalazi rešenja, ali očigledno da ih mora i može pronaći sa velikim brojem kvalitetnih pravnika, i negde sa odlučnošću zemalja koje žele da se bore protiv ovakvih pojava. Mislite li da će ovaj tribunal izbeći ono što se desilo prethodnom tribunalu i istražiti zločine koje je počinila ukrajinska strana, koje su se, kako Rusija tvrdi, dogodile pre početka agresije Rusije na Ukrajinu? Jer ovde ponovo dolazimo u onu opasnost da se zanemari princip da su žrtve žrtve, a da se po završetku ovih ratnih sukoba taj jaz i neprijateljstvo između dva naroda produbi. Sama svrha bilo kog tribunala jeste da pre svega bude okrenut ka žrtvama. Svaka politizacija i uopšte stajanje na neka stanovišta koja bi zanemarila jedne žrtve naspram drugih nikako nije dobro. Ja verujem da se i to u ovom trenutku ima u vidu kada se i istražuju zločine i kada se pokušava napraviti taj put ka odgovornosti visokih zvaničnika iz Rusije, naročito onih iz vojske ili iz političkih krugova, a naravno da dokazi do kojih se dođe, a koji ukazuju na zločine koje su ranije vršile ukrajinske snage, da i o tome se mora na jedan adekvatan način voditi računa, da one mogu biti predmet optužnica, jer bi to negde pokazalo, kao i u našem slučaju, znači vi kada govorite i o prostorima bivše Jugoslavije, zaista ne možete govoriti ni o jednoj strani koja je u potpunosti čista bila u tim sukobima, znači imate zločine zaista na svim stranama i ono što je negde najznačajnije, kažem, opet izvodim tu paralelu sa našim prostorima, udruženja žrtava, kidnapovanih i nestalih sarađuju u celom regionu. Znači, to je model, to je jedna jaka poruka koja se mora poslati, znači da bez obzira koji je nacionalni predznak, ta udruženja i ljudi koji su izgubili nekoga u tokom sukoba, oni najpre nađu taj zajednički jezik jer im je zajednički interes da se pronađe svaki nestali, da se sudbina svakog ko je stradao istraži, da se nađu počinioci, da zaista se ne dopusti da se takva situacija ponovi ikada na našim prostorima. Verujem da je to negde i zadatak ovog celog postupka i negde pokušaja međunarodne pravde da nađe odgovor na to šta kada neka velika sila na ovakav način prekrši mir, započne agresiju, izvrši ratne zločine i ne želi ni na koji način da umanji takav te efekte koje iz dana u dan sve više i više produblje.
Moje sledeće pitanje je za oboje, ali evo počet ću od vas, a voljela bih da čujem odgovor i Marin. Da li je realno očekivati da se pred tribunalom kao optuženi nađe i sam predsednik Rusije Vladimir Putin? Pa, međunarodna pravda je zaista negde evoluirala u poslednjim decenijama. To se videlo i po kažem, našem slučaju da se jedan predsednik države našao pred međunarodnim ad hoc tribunalom, tako da zaista ne bih stavljao nikada u međunarodnoj pravdi nikada ne postoji kao reč. Znači, postoji mogućnost pravnika da iznađu rešenje. Postoje razne političke promene koje se mogu dešavati, koje mogu ukazati na to da i sama Rusija uvidi da je ta granica odavno pređena i da nakon nekih promjena vi imate spremnost da se otvore sva bolna pitanja, pa i pitanje ratnih zločina koji su u ovom trenutku vrše na prostoru Ukrajine. Kažem, to su sve stvari koje treba imati u vidu, ali, kažem, optimizam s jedne strane, ali mnogo više znanje i mogućnost da se nađe rešenje kako pokrenuti postupak čak i protiv ljudi koji su na čelu države je negde imperativ međunarodne pravde, jer bez toga zaista imate nedodirljive, a to je veoma loša poruka svima koji u ovom trenutku pripremaju neke sukobe. Marija, kakav je vaš stav? Šta mislite? Da li takva mogućnost postoji? Pa, ja mislim da upravo ovo saopštenje koje je izdao Savet Evrope jeste u stvari pokazatelj da se u tom smeru ide. Jer trenutno i Međunarodni krivični sud i Ukrajinsko tužilaštvo mogu da procesuiraju ratne zločine, genocid i slične povrede međunarodnog prava. Međutim, ono što ne može da se procesuira trenutno jeste taj zločin agresije. Zločin agresije se upravo odnosi na lidere. Znači, zločin agresije mogu da počine jedino lideri određene zemlje i trenutno se oni ne mogu procesuirati pod Međunarodnim krivičnim sudom, jer kao što smo rekli, ni Ukrajina ni Rusija nisu deo Međunarodnog krivičnog suda. Međutim, ono na što se Savet Evrope fokusira jeste upravo da nađe model u kome će se procesuirati zločini agresije, koji su po definiciji počinjeni od strane visokih političkih i vojnih lidera. Tako da mislim da je jasno i po onome što smo dobijali iz različitih saopštenja, ne samo Saveta Evrope, nego i drugih međunarodnih organizacija, takođe i međunarodnih organizacija koje su se bavili dokumentovanjem zločina od Human Rights Watcha do drugih, jeste u stvari da se pokušava da se ode do onih koji su davali naređenja za te zločine. I još jedna jako bitna stvar, i Milan je to pomenuo u prethodnom pitanju, jeste u stvari taj mandat tog suda, znači od toga koji će on zločine pokrivati do toga koji će vremenski period pokrivati. Određeni međunarodni stručnjaci tvrde da period u kome sud treba da ima jurisdikciju jeste ovaj poslednji, znači od kraja februara. Određeni međunarodni stručnjaci smatruju da to treba da bude od 2014. Ukoliko je širi vremenski period, onda možemo očekivati i mnogo više, da tako kažem, različitih vrsta zločina koji se mogu procesuirati i različitih vrsta počinilaca. I ono što smo i prethodno pričali, da je bitno da međunarodna pravda obuhvati sve koji su činili zločine. Samim tim, ukoliko je taj prostor, odnosno taj vremenski okvir veći, onda postoji mogućnost da grupa ljudi koja je optužena takođe bude veća. Ukoliko je taj vremenski period jako mali, onda je jasno iz vremenskog perioda da se fokusiramo na određene zločine koji su počinjeni u tom kratkom vremenskom periodu. U ovom trenutku većina tih zločina jesu počinjeni od strane Ruske Federacije. Bilo je određenih izveštaja, vrlo kredibilnih, da je bilo zločina počinjenih i od ukrajinske strane, naročito kada su u pitanju oni zatvorenici, odnosno prisoners of war, sad pokušam se setim kako se kaže na našem. Tako da tu, u tom smislu i tu ima mogućnosti da tako kažem da ovaj sud bude sveobuhvatni. I samim tim što je sud sveobuhvatni, njegov legitimitet je veći. I da se vratim stvarno na ono prvo pitanje koje ste mi postavili,
onda je samim tim i efekat tog suda bitan. Jer sudovi ne treba da postoje radi sudova, oni postoje radi žrtava i ključno je u stvari to da li su sudovi kredibilni i da li imaju podršku zajednica koji su u stvari bili žrtve tih zločina. Upravo to, da li imaju... Izvolite, Marija, izvinite, prekinula sam vas. Ne, u redu je. Završila sam. Da, upravo to, da li imaju podršku zajednica. Mislim da ovoga puta će ta podrška postojati, postojala i u prethodnim slučajevima. Da, verujem da hoće. Međunarodna zajednica je dala svoj sud o tome, ali ovdje govorimo o onima koji u ovom trenutku žive u ratnom stanju, govorimo o celoj Ukrajini i nadam se da će biti razumevanja ukoliko taj period ne započne 24. februara, već ako obuhvati i period 2014. Mislim da je to za međunarodnu pravdu značajnije, ali vidjet ćemo kakva će se odluka doneti. Nadam se da će ona biti više u domenima međunarodnog prava, mnogo manje u domenima politike, jer ovdje govorimo o žrtvama, o tome da je ogroman broj ljudi se može kvalifikovati kao žrtve. Znači da imate i izmeštanje stanovništva i svaki oblik koji zaista govori o izuzetno nehumanom karakteru onoga što se dešava trenutno u Ukrajini. Milane, Marija, hvala vam što ste ovog jutra govorili za našu temu jutra. Gosti u temi jutra bili su Marija Ristić, izvršna direktorka BIRN-a koja nam se javila iz Berlina i pravnik Milan Antonijević. Vi ostanite uz Novi dan, vraćamo se vrlo brzo.